Deco, hajde okupite se ovde lepo. Želim da vam ispričam priču o čiki koji je želeo mnogo. Mnogo više nego što je zaslužio. Ko mali Vuko jebeni gleduje predsjednika opštine kako sa tatom pije kafu, čita novine, pokuju popije pa tata sabe dobije kako da se ušemi napravi posao godine. To mu se svidelo jer svaki put posle toga tata vraća se sa osmehom i brdo poklona. Rekao je tata, hoću ja s tobom da radim. Naravno sine, od prvo škola još si mali, ali u školi ništa pametno nije naučio. Svi ti brojevi i pisti, sve toga je mučilo, a apetit i veliki to na tatu je pokupio. Pa sasvim normalno tata diplomu je kupio. Umeđu vremenu prerasto je rodnu grudu, već je bio u poslu zahvaljujući svome trudu. Otišao za BG da proba da studira, ali opet ta škola počeo da se glupira. Tata interveniše, šta ću s tobom da radiš? Srećo mimo je školskog druga na vlasti, podmladak stranke ispite morao da plati, al sve se isplatilo, sin diplomirani pravnik. A kako je završio školu? On je kupio diplomu. A zašto? Jer nije voleo školu. Šta je ga naučio? Tata ga je naučio svaku foru. A zbog čega? Sve sam razgrne lovu, dogurat će daleko jer govore njihov jezik pečenja i rakije, on dođe ko igrač vezni. Tu se ugradi i pokupi kajmak, X5-ica u centru stan, život ko banja. U stranci napreduje, ušao upravni odbor, na listi je stranke, a oni prošli su dobro. I više od toga, eto ih u skupštini, trlja ruke, već vidi život koji su tek okusili. Sad izglasava zakone, odobrava planove, ono o čemu on sanjuje nije dovoljno, malo je građevina, nekretnine u centru, placevi, ni malo ga ne sekira što prate ga tračevi. Paceri nemaju život, već usmaraju mene, svima je krivo, troše moje dragoceno vreme. Vidi dokle sam stigo, sisajte ga šabani, ne možemo ništa, niko, on je uzoran građanin. On je uzoran građanin, a meni se on sviđa. tako uspešan, mladi, fin, Ja hoću tako. puno s porodice, svog tate sin. Šta on radi? Sad sedi u skupštini, sa tatom kombinacije, već uigrane akcije, zavičaju vrsti u turističke atrakcije. Otvorio bazen, banju pa hotel, u sektoru za prirodne resurse stranačke veze su pomogle. Za pitanja novinara uvek spremna je floskula, za ozbiljnija pitanja uvek odgovor osuda. Parafere ispod pojasa, ali nikako nema dokaza, dalje dignute glave hoda čistog obraza. Al ambicija je veća od pameti, bilo je tako očigledno da će se zaneti. Zagrizo je zaloga od koga se zagrcno, kad su pozvonili na vrata zaloga i spljuno. Žena očajava, dete plače, sve je trslo. Kad su zaplenili imovinu, svima se smrtlo. Učeli sad se kaja, al za to sad je kasno. Poslanik osuđen u novinama naslov. Bilo je lepo dok je trajalo, A zbog čega? krao kolub nije se gajao. Kad su došli po njega malo je plakao, jer znao je da čeka ga bakao. Lepo dok je trajalo. Krao kolub nije se